Gledaj sina moga kako drži zastav. Jednoga jedan dan sarala, drugoga drugi. A ovi pogino po svojom bukvu. Eto, ubio ga z bukvi. Volim da su mi živ, da makar jedan da mi je ostao živ, rano moje volim. Ali eto, kad je tako se zada slupa, odošle sve tri. Gledam, dole vidim trup, vidim noge podgranje, nema glave. Ali sam glavu našao posle, mjesec dana, nisam taj dan kad sam došao po njega, jer nije sam mogao naći glave, sam ranio ga bez glave. Pošao sam jedna doba da se ubijem, a nešto mi preče u usnu, nemoj se tuć, nema im ko dat, ta će nije. Tata kaže, ja ovo preživjeti ne mogu, ja ću ubiti. Braća mi izgriže, šta ću i ja sama ovdje? I onda ja na nju je da počne plakati. Ja je uzeo u krilo, sio, sine, ne smiješ te priče, takve priče, treko. Življat se mora, sine. Pitaju me, imaš li još koga, majko, ko onoga sina? A danas bome spala na jednoga. Znam ja kako mi je bilo.